Ja sam shvatio na šta je tu... Ja znam ko, mislim, ko su oni, mislim, porodice njihova da su okej, okay, svi normalni, svi... Nekad, ona kad je rekla... Ne, ja sam pogotovo vidio, za njega, stvarno ja te hvala. Kad je izabrana ona svi. Za prvi put, za potvrčka, da nije rekla nijedno slovo, tad sam provadio šam se da vidim. Rekla nam komentar sam. Ini ne buni se vidio, inače ona skočila na ovoga... Martinu. Koji je bio? Koji je Martina, jebali bi joj majka. Ma kako? Kao... Nemo komentari samo rekao. Šta se smije, kao... Ona meni prišla za pelete, rekla, kaže, budiš mi stavio, kaže, uništit ću te. Za peleta, sećaš se? Ne znam si ti sećaš. Kad sam te, ono, zvučao, ona je provalila da ću ja. Ali kažem, oh, kao, uplašio sam se. Ne bi Big Mac-ovi nije dobro činio. Da, i toga se sećam da se mu. Ajde, mi idemo do WC-a, Mili, ajde ti. Vreme te, pokaži mi ko je Paula i ko je ekipa. Ajde, jedi govne, Depel. Ajde, Mili, vreme da budeš ali. Tu meni te više kurac, preko puta mene, maltetira me i življava se. To ajde ti pokažem Big Mac. Da vidiš ko je Paula i ekipa. I to crni Big Mac, ja. Da, ciganski, od 30 cm. A, sad sam pretaram. Sad sam stvarno pretaram, misliš što jesi. Šta hoćeš ti? Ko te zvala? Šta si ukrao Franu, ovaj, majonez i kečap? Šta? Šta ti kradeš, čoče? Ti gore. Šta je sam? E, e, ovde se šije, ne tu, ne tu. To se igle, to, nema tu. Tamo. Šta? Ko će vas zvala? Ja kečap, ja vajmo. Sada kad bude izgubila iglu, preci. Samo priča, ko je mazno kečap, ko je mazno majonez, koga voli kura za majonez i kečap? Šta imaš od hrane, glumac? Ajde, braj malo. Dugo nisi. Jesmo, pazi, tu su igle. Čekaj, igle, sedi tamo. Sedam. Ne, ne, da ne sedneš na fotelju. I sed tamo, Mark, sed tamo. Igle i konac. Tu na rubu. Ostali, Sandra. U škrof. Nemo, šta sad ona to ostavlja? Neka, stavi to tu, neka, nemoj dizi, stavi to tu. Paši, paši, stavi to tu, stavi to tu. Sed pored, tako tu. Pa, sed tako. U škrof. Glume, zajebavamo te, jebimo te u mozak. Ja rekao vatra umeti neki nešto. Nije, nego ovo doma dobro je uzeleć. Da ću ja stalno hrani pričaš, prcamo te. Žole, pola, pola, odmah da želim. Pa nemojte se življavati, sad neće ni jesti više. A što su slatke? Jako su slatke, znači sada se zna ne bi uzeo. Tamo imaš kod mene isto, čuješ? Da se znao ne bi uzeo. Imaš i kod mene isto. E, Đole, o svoje krofne podijelio sa Limeni i sa Banom. Ti ako ne pobediš u Zazi 5, ja ću napred pobom ovdje kraj. Pa, bio bi red da pobedim. Kakav deja, kakva ekipa, da ostavimo se više. Samo zato što imaš iglu i konac i što se ostavite radi. Pa ostavite sad. Mi ne, da se slučajno bode, čekaj. Pa znamo gdje ostavimo. Da, crni da sam, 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 E, palo? Pala, bila igla. Za kunić, evo, evo. Evo, izgubit će sirotinju, jebem te život. Te našli, jes? Znaš gdje sam je našao? Između ovih kuća. Zato što je Mišo prva. Da li je tebi izgledan kao ne mogu ja na tu muziku, Đedoviću. Ja ću ići kad DJ se prebaci opet. Da. Sada tužo poljke pjevam tamo. Vi znate li kako je ranije bio DJ 70. Godina kad sam počeo DJ po diskotekama? Imao je dva gramofona, znaš, ali singlice, na jednom singlice, na drugom ovi LP, znaš. I onda ako prebaci siglo, znaš, onda siglom ono, znaš, ono... Daj mu... Žala, daj mu neko ažarami. Pa daj, šta si seo, kukrmač? Ne znam šta da radim, čekaj da pojede prvo. Čekaj, eno ti kod Tanje tamo izvuci. Nije na palo dole, onda sam, onda sam, onda ne... Mojte, ribo sam sve sam izlazbom ići. Pucaju mi grudi. Pucaju. Kapiram. Grudi me bole, čežnja i pada, to je pjesma šta ona što je sada 500 godina. Deki, evo rekao sam ti, ko pozdrav lik dečko koji je doživio traume prošle godine, neviđene, pa preživio sve. Šta će da radi? A, jebem ti život ona! Jo! Pa da, pa je čak jedan je bio i krivac za to, kao nisi je usrećio, kao ti si. Brate, meni su ti za sve prošle godine skrivili. Ja pokušavao šao dvojito tare da mu spasim brak, mene napali kakav si to njemu prijatelj. Onda su me, čovjek me prebacio sa 666 na 222 u hotelu, bacio me u tešku depresiju, ja dobijem pitanje šta mračiš, a? Jesi ti lud? Ja sam za sve bio kriv prošle godine. Onda sam ja kažem, jer to taj Fran u koga ste sve bile zadnjene djevojke, ja sam kao čovjek koji mrači. Čekaj, smo napravili tako kao... Sve sam bio kriv. Da mi nije Đedovićem. Đedović mi je jedna svjetla tačka u realitiju bio. Jesi lud? Jebo sam im ja mamu. A? Ko? Jebo sam im ja mamu. Jedina svjetla tačka mi je Đedović bio u cijelom realitiju. Vjeruj mi. Onda ti je sve jasno kad mu je Đedović jedina svjetla tačka. Kaže ono na početku kad se ga svi napali, kaže on...
objašnjava i kaže, a onda je ustao Đedović, kaže, ko anđeo, neko svetlo tamo, i kaže, meni ni majka anđela ne može da vidi. Ja očekivao da će mi on jebat majku, kad sam ustao, naravno, sa svima. A očekivao da ja sam te branio, kad sam napao zvom... Kasnije, kasnije. Na početku ste ti, Tomović, Anđelo i Sandra mu jebali majku. Ne, volak. Dok ih niste razvojili da ovaj jebe pao. Ne, ja sam njega branio na početku kad je Anđela bila, kad je muljala ovak. Međutim, on je, kad je on nju, šta je bilo na ovome doku? Šta na doku? Kad si ti rekao, kad si ti... Da, ona je mene, da će mi ona meni govorila, nemoj da ja pričam. E ti si onda ustavlja, ti je rekao tada, da mu vidiš, pička, znači nije ona rekla. A ti ste duži do izgleda... Da, ucenjivala me konstantno. E, tad ste ga svi napadili. Ona je mene poslije to ucenjivala isto. Ali onda po toga kada je Miki napao... Poslije po dekom i govorila kao... Poslije kad ga napao zbog Miki, ja sam uzal ruku tom rekao, ne može da bivati. Da, to je Miki, ja smo bivati. Možete govna. Pa zašto nam je... Još nešto, isto je, još jedan bio ništa tomu, kad sam isto ja skočio te brani, isto je, ne znam koji miš bio, kad ste rekao... Da, tad me napalo 30 ljudi odjednom. 30-40 ljudi odjednom je skočilo na mene. Što su pičke, nisu malo ništa kao Vladimir. Ja skočim stranite. Deki moji, 30 ljudi odjednom jebu mi mater, ovako njih 30, ovako, svi, cijela soba. Cijela soba trči do mene, jebu mi mater, ovako. Pičko, ovo, ono, deru ti se na mene, njih 30, buraz, horda, ovako, ljudi. Sad zamisli glumac, 40 ljudi ovako da ti jebe majku. 40, jedini Miće Đedović, niko drugi. Miljana me gura ovako, vrišti, 40 ljudi skače na mene, ja gledam. Ja od trećeg dana. Šta ti je? Svi tada, svi haos, ja sam treći dan sam ustavio. A ja uživam tako da brani koga, da ga napadate, znaš, ja uživam tako. Ne, tad su ga svi napadali, ono kad je Paula pričala o njima, kad su svi napali narkomanu, nasilniku, ovo, radiš od svi. Dobro je glava ovako, kaže mi, si ti Ološ u Mali, jel si ti to znala prema, si ovdje ušao, šta si došla? Su moje drži cigare. I onda, ja kontam šta je, ja kontam onih, zavade, da bi jebali pao. Idemo, onda napolje sam uzao ovako i bacio, kad su krenuli stuku, uživam ovo. Znači, ovih 10 cigara ću da potrošim tako što ću im baciti ovako. Da, znaš šta, na kraju kad gledam, bila je dobra žurka s četvrta sezona. Bila je, znaš koji roller coaster, kako bi neki rekao, teški roller coaster, a meni bio, ali dobro je bilo. Da nije Đedovića bilo, pa ja bi... Majke mi. Pričali, šetali, sedeli smo, ležali. Jeli govna. Gde ona sad? Da. Onda se navika, onda me i napolje zove. Nemoj mući. Da ne rašiješ. Imala je ona muda, realno govori. Pa ne ima ona muda. Da ne rašiješ. Ona je top za reality. Ona je top za reality. Ne bi ga, nije ni izbor pošla. Ne, ona je top za reality bila. Jebe se, tuče se, kurva se. Sve. U, dobro je ušila to. A, ima još. A lijepa je kolutka. Lijepa je. Ko? Sredi, da, ko to? Šminke, ko žaba? Na sceni je, brate, ludi. Ko, Marko? Ništa. Nemaš, zato što sam napravio pogledu šta, ne bih ja rekao, izbor nije pogledu. Zato sam se ja sam... Ja što rekao, mi smo sjedili, oni su mene zvali, drugi dan, gledaš se zove pune za banu. Zato sam ja njemu završio s Mirsom ugovor, čim izađe. I sa Vojažom i sa Nućim ide da radim. Ja sam rekao ovaj... A ona nek se buca po... Pa sam rekao njoj, nemoj to da radiš. Pa sam rekao njoj, nemoj to da radiš. Gde mi je Sandra, izgubila je opkladu. Pričali smo. Idem na gorsku, molim te, čuva igli korna. Jo, najbolje ću sam. Nemoj molim te, nemoj da brinu. Da je mogla svoju bi karijeru. Da, sjeću se. Ona da je mogla svoju bi karijeru. Uzimaju čipove, samo ovako uzimaju. Onda uzimaju, daj pare. Što daješ pare? Zato što mi sami uzmu, brate, čipove. Ko to znači? Ko? Demiro, Dino... Kao što imaš, staviš u džep, šta je problem? Čipove? Da. I vadiš iz džepa igraš, šta je problem, šta? Ja dam treba da igraš ti daš da mi bi di, ne zumiješ. Samo sebe, ne treba to da igraš. To sam ti igraš ti. Ja se zabavljaš nekako spino, popij, pići, igraš, sa njima malo se zabavi, ne zumiješ, malo uživaj. I onda sad ti se sedu na život. Je sve izgubilo, jes? Naravno. Pa postalo mi je 70, ja mislim. Koliko toga sam rekao, polako. Dala nekima, ne znam, nija više. Svaku mi samo prilazi, traži pare. Daj pare mi. Daj, treba da, sad te bolim. Thank you.